Solidarnost je jedna od najviših vrednosti za bilo koje društvo. Ako nemate dovoljno solidarnosti, društvo se raspada. Pa ja mislim da je solidarnost univerzalna vrednost i da nema veze sa vremenom i prostorom, da ona možda samo, da ona diše i da se možda menja kroz vreme i prostor, ali da je univerzalna ljudska vrednost i da mi moramo da to da osvestimo i prosto da je gajimo. I ja imam veru u solidarnost, pa čak i u Srbiji. Solidarnost nam je poslednje uporište na koje možemo se oslanimo u društvu koje nam se raspalo, u društvu koje nam je u fronclama. Znači mi jedni na druge, dobri ljudi, obraz, kičma i jedni uz druge. Solidarnost je jedan izuzetno bitan i neophodan model da se probudi ta apatija i ta uspavana zapravo energija koja nam nedostaje za svaku vrstu promjena. I sada je neophodnija nego ikada ranije. Znači to je preduslov, svih preduslova da se u ovom društvu nešto promeni. Solidarnost je da se odazivamo i da bez obzira što verujemo da je besmisleno, da govorimo u krugu istomišljenika, da prosto ne zaćutimo. Solidarnost, saosećanje sa nekim, prosto negde stav da svi živimo na istoj planeti, da imamo slične probleme, a da neki ljudi sa tim problemima ne mogu baš najbolje da se suoče, odnosno da ih prevaziđu. Za mene je to solidarnost, nekome pomognemo da ima iste šanse ili iste ishode kao što imamo i mi koji smo u nekim stvarima eventualno uspeli da ostvarimo određene dostignuće. Ljudi su ipak bića koja razmišljaju na način da je lakše sa nekim drugim podeliti muku i udruženim snagama menjati zlo koje je oko nas. Mi ako hoćemo napred moramo da izgradimo solidarnost, odnosno da se nje prisetimo, jer nekad smo bili solidarni i dalje umemo ponekad da pokažemo solidarnost, ali važno je stalno biti solidaran. Dakle, čovek nikada ne može da ispadne glup što je bio solidaran, a može da ispadne glup ako nije solidaran.